Sanja Radojević-Škodrić objašnjava da je 6 lekova terapijska alternativa. Podsećaju da se radi o lekovima za bolesti za koje je i do sada postojala terapija o trošku države. Primer je multipla skleroza. Za gotovo sve oblike postoji terapija, ali postoji određen broj pacijenata koji najbolje reaguju upravo na terapijske alternative i one se sada nalaze na listi. To je slučaj i sa psorijazom. I za nju smo na listu stavili terapijske alternative, rekla je Radojević-Škodrić. Ona dodaje da sada za sve tipove i stadijume karcinoma dojke postoje inovativne terapije. Na listu su stavljeni lekovi za karcinom prostate, karcinom pluća, maligni melanom, kolorektalni karcinom, karcinom jetre i multipimijelom, maligno oboljenje krvi, rekla je Sanja Radojević-Škodrić. Prema njenim rečima, sledeće nedelje potpisuju se posebni ugovori sa kompanijama, posle čega sledi usvajanje na sednici Vlade Srbije i javna nabavka. Lekovi će se naći u bolnicama za 3 do 4 meseca, najavila je Sanja Radojević-Škodrić.